Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Ko ste vi? Znači, mi smo Freestyle Revolution Crew. Pa znači da možete početi, kaj se mene tiče, ne? Htjeli, a malo napravili. Iz njih izbija talent. Izbija. Da. Samo ne super, još talent. Da. Ne super, ali da se vidi da treba raditi. Šta se ćemo onda? Da. Da. Ne.